Evanđelje po Luki, 24. glava. Vaskrsenje. A u prvi dan nedelje, vrlo rano, dođoše na grob noseći mirise koje su spremile, ali nađoše kamen odvaljen od groba. I kad su ušle, ne nađoše telo Gospoda Isusa. I dok su bile u nedoumici zbog toga, gle, dva čoveka u sjajnom odelu stadoše pred njih. Pošto su bile uplašene i oborile lice zemlji, oni im rekoše, što tražite živoga među mrtvima? Nema ga ovde, nego je vaskrsao. Setite se kako vam je rekao dok je još bio u Galileji. Naime, da sin čoveči treba da bude predan u ruke grešnih ljudi i da bude raspet i da vaskrsne treći dan. Tada se setiše njegovih reči, pa se vratiše od groba i javiše sve ovo jedanaestorici i svima ostalima. To su bile Marija Magdalina i Jovana i Marija Jakovljeva majka i ostale žene s njima, rekoše ovo apostolima. A njima se ove reči učiniše kao prazna šala i nisu im verovali. Petar pak usta i otrča do groba, nagnuvši se, vide samo zavoje i ode, čudeći se u sebi onome što se dogodilo. Isus se javlja dvojici učenika. Istoga dana dvojica od njih su išli u selo koje se zove Emaus, 160 stadija udaljeno od Jerusalima. I oni su razgovarali među sobom o svim ovim događajima. Dok su oni raspravljali i razgovarali, sam Isus se približi i iđaše s njima. Ali njihovim očima nije bilo dano da ga prepoznaju. I reče im, kakvi su to razgovori što ih usput vodite među sobom? I zastadoše, gledajući tužno. Odgovori jedan po imenu Kleopa i reče mu, jesi li ti jedini stranac u Jerusalimu koji nije saznao šta se u njemu dogodilo ovih dana? I reče im, šta? A oni mu rekoše, ono s Isusom Nazarićaninom, koji je bio prorok silan na delu i u reči pred Bogom i svim narodom, kako su ga naši prvosveštenici i starešini predali na smrtnu kaznu i raspeli ga. A mi smo se nadali da je on taj koji će izbaviti Izraelja. I pri svemu tom, danas je treći dan kako se to dogodilo. Uz to zaprepastiše nas neke naše žene, koje su bile rano ujutru na grobu i kako nisu našle njegovo telo, dođoše i rekoše da su videle pojavu anđela, koji su im rekli da je on živ. Neki od naših odoše do groba i nađoše, kako su žene rekle, ali njega nisu videli. I reče im on, o kako ste nerazumni i spora srca da verujete u sve što su proroci kazali. Zar nije trebalo da Hristos pretrpi to i da uđe u svoju slavu? Tada im rasjasni šta je o njemu pisano u Svetom pismu, počevši od Mojsija i svih proroka. I približi se selu u koje su išli, a on se pravio kao da hoće da ide dalje. I saleteše ga, govoreći, ostani s nama, jer je veče blizu, a dan je već izmakao. Tako uđe da ostane s njima. I kad je ležao s njima za trpezom, uze hleb, blagoslovi, izlomi i davaše im. Tada im se otvoriše oči i prepoznaše ga, ali njega više nije bilo pred njima. I rekoše jedan drugome, nije li naše srce gorilo u nama kad nam je govorio usput i tumačio nam pisma? I ustavši toga časa vratiše se u Jerusalim, te nađoše okupljenu jedanaestoricu i njihove drugove, koji su govorili, Gospod je stvarno vaskrsao i javio se Simonu. A oni su im pričali šta je bilo na putu i kako su ga prepoznali prilikom lomljenja hleba.
Isus se javlja apostolima. Dok su oni još to govorili, sam Isus stade među njih i reče im, mir vam. A oni, šćućureni i uplašeni, mišljahu da gledaju duha. I reče im, što ste tako zbunjeni i zašto se javljaju sumnje u vašim srcima? Pogledajte moje ruke i moje noge, ja sam glavom. Opipajte me i vidite, jer duh nema mesa i kostiju kao što vidite da ja imam. Rekavši to, pokaza im ruke i noge. A kako oni još nisu verovali od radosti, nego su se čudili, reče im, imate li ovde šta za jelo? A oni mu dodadoše komad pečene ribe. On uze i pojede pred njima. I reče im, to su moje reči koje sam izgovorio dok sam još bio s vama, naime da treba da se ispuni sve što je za mene napisao Mojsije u zakonu, prorocima i psalmima, tada im otvori um da razumeju pisma. Reče im još, tako je napisano da Hristos treba da postrada i da vaskrsne iz mrtvih treći dan, te da se u njegovo ime propoveda pokajanje i oproštenje grehova svim narodima, počevši od Jerusalima. Vi ste svedoci ovome, a ja ću, eto, poslati na vas obećanje svoga oca. Vi sedite u gradu dok se ne obučete u silu s visine. Vaznesenje. Tada ih izvede do Vitanije, podiže svoje ruke i blagoslovi ih. I kad ih je blagosiljao, udalji se od njih i uznošaše se na nebo. A oni mu se pokloniše i vratiše se u Jerusalim s velikom radošću i behu jednako u hramu, hvaleći i blagosiljajući Boga.